Dobro jutro Marija tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, nalazimo se u hidroelektrani Pirot i to nismo u kancelariji, nego ovde ispred mašinskog pogona se nama direktor Ljubomir Stojanović, lepo si ti to najavila, radi se punom parom, remont, o još nekim temama razgovaramo sa direktorom, gospodine Stojanoviću, dobro jutro i hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro i dobrodošli u hidroelektranu Pirot. Da počnemo od onoga nivo Nišave u Pirotu do gore done trave, šta to znači? Pa to znači da mi ispuštamo vodu, evo kao što sad imate priliku da vidite, u količini od negde 35 metra kubnih u sekundi, sama Nišava ima negde oko 12-13 metra kubnih u sekundi, tako da to otprilike dođe, kako rekao ste, do tog betona, odnosno do ivice minor korita. To i jeste naš zadatak, zadatak hidroelektrane Pirot je da odgovori svakom zadatku elektroenergetskog sistema, naravno da mi dobijamo plan proizvodnje u toku dana za naredni dan, ali mi moramo da odgovorimo svakom zahtevu dispečara, tako da u ovom trenutku je zahtev elektroenergetskog sistema Srbije za povećanom proizvodnjom električne energije, što mi i činimo. Najavljivali smo, u stvari, ajde kada smo već kod proizvodnje, neki planovi su ostvareni pre roka, naravno taj plan se menja, kakva je sada situacija? Početni godišnji plan od 66 miliona kilovat sati smo ostvarili negde početkom aprila meseca. Do današnjeg dana smo proizveli oko 124 miliona kilovat sati, što je negde oko 85% iznad tog prvobitnog plana. Opet kažem, mi smo tu da izađemo u susret zahtevu elektroenergetskog sistema. Zahtev je bio takav, početkom godine je bila povećana hidrologija. Sada imamo malo manju hidrologiju nego što je to uobičajeno, dakle dotok u akumulaciju zavoja je nešto niži od prosečnog višegodišnjeg koji iznosi 2,3 metra kubna u sekundi, danas imamo već skoro ispod jednog kubika u sekundi, ali znači mi smo tim rezultatom i tom proizvodnjom ostvarili i te planove i nadam se da tako spremni ulazimo i u remontne aktivnosti. To sam hteo da pitam, kakva je situacija ovog leta, šta će se raditi tokom remonta? Ovo će biti uobičajen remont, počinje 17. septembra, treba da traje do 11. oktobra, znači nekih 25 dana, uobičajen redovni remont agregata i postrojenja i zajedničke opreme i priprema za jedan veliki remont koji će biti naredne godine. Možemo li neki detalj šta će se raditi? Najviše će biti posvećena pažnja redovnom ispitivanju, dakle na statoru generatora G2 imamo situaciju koja će nam iziskivati velike radove naredne godine. U pogledu tunela najverovatnije da ćemo izvršiti pregled tunela kako bismo takođe pripremili radove za narednu godinu i imamo u planu za narednu godinu takođe remont, veliki remont mašinske opreme. Hidroelektrana Đerdap, EPS, jedna društveno odgovorna kompanija, bilo je reči o tome, ali eto sad razgovaramo sa vama, onaj put od brane do prema Mrtvačkom mostu, kako stoje stvari, šta je urađeno? Da, EPS je društveno odgovorna kompanija koja vodi računa ne samo o potrebama sistema kao što je naš alternativni prilaz brani, to jest put brana Topolovska reka, već ima za cilj da unapredi i lokalni deo tamo gde se nalaze naši delovi sistema. Upravo se o tome radi kod izgradnje tog dela puta. Mi smo prošle godine uradili jednu deonicu od nekih 450-500 metara, sada još jednu u otprilike isto tolikoj dužini, ali je savladana najteža deonica, to je baš neposredno uz branu ka Toplodolskoj reci. U planu koje već sada radimo i koje izrađujemo za narednu godinu, u planu je da zajedno sa gradskom upravom Pirot izradimo most na Toplovskoj reci i da se nakon toga izvrši spajanje sa branom. I za kraj ovog razgovora jedna ekskluziva, EPS, meni se čini da u tim velikim sistemima najvažnija karika, da su kvalitetni ljudi, kvalitetni kadrovi, u EPS-u se misli o tome, najava ovih dana i u štampi i na medijima, zapošljavanje novih, mladih, stručnih ljudi, gde je Pirot u svemu tome?
Da, kadrovi su jako bitni, mi takvu pogonsku spremnost kao što imamo, a trenutno je jedna od najboljih u EPS-u, ne bismo imali da nemamo tako spremne i posvećene kadrove na svim nivoima. To je EPS prepoznao, EPS razume da kadrovi moraju stalno da se zanavljaju i moramo da izađemo u susret našim mladim ljudima i da ostanu ovde i da grade svoje porodice i svoju karijeru ovde kod nas. Iz tog razloga je na nivou EPS-a raspisan konkurs za 163 visoko obrazovana stručnjaka. Od toga je, recimo, govorimo o Đerdapu, dakle, 5 radnih mesta je u Surdulici, 5 je u Negotinu, 4 u Kladovu, a mogu da kažem slobodno čak 3 u Pirotu, s obzirom na to da smo mi najmanja proizvodna jedinica u ogranku He Đerdap, a eto, dobili smo mogućnost da zaposlimo 3 mlada stručnjaka, jedan je elektroinženjer, jedan mašinski, jedan građevinski inženjer. Vi ste neko koji je prošao put od remonta kao volonter do mesta direktora. Koje je neko vaše viđenje, koliko godina je potrebno da se dobije jedan pravi inženjer? Naravno, ne podcenjujemo naše fakultete, ali jedno je fakultet, a drugo je praksa kada ljudi dođu ovde. Tako je, jedno je fakultet, a drugo je ući u probleme koje nosi praksa, koje nosi remont, kao što rekao ste, koje nosi na kraju krajeva i redovno održavanje. Treba upoznati svu opremu, treba upoznati i mašine. Kao što znate, mi imamo opremu od akumulacije Zavoj pa sve dole do Nišave, to je potez od negde 30 km sa velikim brojem objekata na tom delu i zbog toga je zaista neophodno da ti mladi stručnjaci koji se zaposle i koji dobiju šansu ovde da puno rade da bi dostigli nivo inženjera koji je potreban da može da odgovori svim zadacima. Dakle, da ne licitiramo sa godinama, ali zaista je bez 4 do 5 godina rada konstantnog i posvećenog ne može da se dobije, što se kaže, odličan ili vrhunski inženjer. Hvala vam najlepše. Eto, Marija, čuli ste ovom ekskluzivom, završavamo uključenje, 3 nova radnika, visoko obrazovana, mlada Piroćanca, možda Piroćanke, dobit će posao i to je zaista prelepo. Toliko za ovo jutro.